Restoran Grb prepoznatljiv je po kvalitetnoj hrani koja se sprema u ovom restoranu, ali i po dugom nizu godina uspešnog poslovanja. Upravo razgovaramo sa vlasnikom restorana, Goranom Novovićem, i on će nam zapravo reći nešto više o trenutnim aktuelnostima samog restorana. Pomenuli ste dugogodišnju tradiciju, već preko 32 godine kako radimo. Prošli smo sve, da kažem, ratove na prostorima bivše Jugoslavije, hiperinflaciju koja nas je zadesila 90. godina i tako dalje. I jedan od težih perioda u tom poslovanju je period koji smo prošli za prethodne dve godine. Znači, naime, znate, velika pandemija koja je zadesila našu zemlju kao i ceo svet je ostavila jako velike probleme u našem poslovanju, odnosno svih ugostitelja, i mislim, nadam se da smo prevazišli više to. Nažalost, ponovo se kreće ta nova epidemija povratka tog virusa, koja samim tim, čim vidite već sve veći broj ljudi na ulici sa zaštitnim maskama, odmah znate da ih sve manje i manje ima u našim restoranima, odnosno našim objektima, jer smo mi etiketirani kao mesto gde se najviše prenose ti virusi. To je svakako uticalo i na poslovanje. Rekli ste, kao da ste osjetili i pretrpjeli zapravo najveći gubitak, ne samo vi, nego svi ugostitelji u vreme trajanja pandemije. Koliko se to odrazilo na vaše poslovanje, i obzirom da se sad ponovo povećava broj zaraženih, koliko to utiče ili će uticati generalno na rad vašeg restorana? Ja se nadam, kao i svi ugostitelji, da neće to više uticati toliko. Imam jednu radosnu vest, znači u prethodne dve godine nije evidentiran ni jedan oboleli sa virusom gripa. Što hoću da kažem, da trenutno, po našem mišljenju, svi ovi evidentirani, što se tiče ovoga, veliki broj verovatno sa nekim virusom gripa, ali nažalost i oni podležu pod koronu, svi daju pozitivne testove i samim tim, ovo što sam rekao, znači dolazi do izolacije, dolaze sve većeg izostanaka s posla, pojedini kolege već imaju problema sa svojim radnicima, tako da jako je teško funkcionisati u ovo vreme. Upravo u periodu dok je trajala epidemija koronavirusa, ugostitelji su se udružili i formirali jedno udruženje, udruženje ugostitelja. Šta je zapravo bio cilj tog udruženja i da li udruženje kao takvo i dalje funkcioniše? Početak epidemije je bilo inicijana kapisla za formiranje tog udruženja. O tom udruženju se pričalo godinama unazad. Nažalost, nije bilo prave situacije da to. Okupili smo se na brzinu. Cilj udruženja je bilo da prevaziđemo, da u tom momentu prevaziđemo što lakše tu epidemiju, odnosno poslovanje u toj epidemiji, i mislim da smo na dobar način uspeli. Nastavljamo dalje sa tim udruženjem. Trenutno je onako nešto malo, da kažem, neka mala pauza, jer smo svi u sezoni, svi smo u nekom poslu i po odmorima i tako dalje, tako da napravili smo pauzu čisto da bi se malo, da kažem, iskrenula pažnja, skinula pažnju, hoću reći, sa nas. Sledeći zadatak je projekat koji smo počeli sa ekonomsko-ugostiteljskom školom. Naime, kao i svi, odnosno sve grane privrede i ugostiteljstvo, ima jako veliki problem sa brojem kvalitetne radne snage, odnosno sa brojem radnika. Maltene nema objekta u Aranđelovcu koji ne traži konobara, kuvara, bilo kog, neki su te ugostiteljske struke. Znamo u najavi da će tu biti još par nekih hotela koji treba da se srede, odnosno renoviraju, odnosno izgrade, što će biti za jedno 3-4 godine verovatno gotovo, i da će veliki broj ugostiteljskih radnika trebati tom objektu. Naime, mi trenutno imamo školu koja ima trogodišnje školovanje i gledamo da odvojimo bar još jedno odeljenje sa četvrogodišnjim školovanjem, da bi se tu dobili do jako dobre kvalitetne, da kažem, kvalitetne radne snage, kvalitetnih kadrova koji će u tom delu raditi. Inače, posao jako dobrog kvalitetnog kuvara, koji jako dobro zna, je njegova cena rada je izuzetno velika, pogotovo u Beogradu, na zapadu i tako dalje, i ovim putem ja apelujem na te đake koji treba da upišu školu, ako ne ove, možda za ovo je već kasno, za sledeću godinu da razmišljaju o tom delu, jer je, ne bi sad da se gađam ciframa, ali se mogu raspitati koliko se nudi kuvarima
po pojedinim restoranima, kako u Aranđelovcu, u Beogradu, tako i na inostranstvu. Pored aktuelnog virusa i možda manjke radne snage, koji su to aktuelni problemi u ugostiteljstvu? Pa trenutno su, sami znati, poskupljenja, koje su na neki način, sa neke strane, za pojedine proizvode opravdane, za pojedine su, po mom mišljenju, totalno neopravdane. Naime, mi smo imali i ratove i na ovim prostorima, direktno smo bili ugroženi, odnosno učestvovali u, kako su zvali tu akciju, Milosrdni anđeo, odnosno bombardovanje Jugoslavije, 99. godine, pa nisu cene drva za ogrev bila toliko visoka kao što su sad. Znači, naime, za nekih 5-5,5 hiljada je to izašlo na 9.000 dinara. Trenutno je metar drva 9.000 dinara i problem je što nema gde da se kupi. Recimo par nekih stavki, kanta palminog ulja u jednom momentu pre dve godine bila 1700 dinara od 20 litera, današnja cena je 6800. To je, znači, to su troškovi, znači troškovi su nevjerovatno poskupili u ugostiteljstvu. Čak ćumora je bio 650 dinara, danas je 1100 dinara. Sanitarni pregled koji je bio 1950 dinara i sad 2300. Da li to zapravo znači da, obzirom da su poskupili određeni proizvodi i materijal koji je vama neophodan za rad u vašem restoranu, da li to znači da su i vaše ugostiteljske usluge po samim tim poskupile? Verujte da ja nisam menio cene od nove godine. Znači, pripremio sam neke nove cene, ali sam, da kažem, u tom momentu napravio neku kalkulaciju, ali kao što se sad i pokazuje, došlo je do nekog neopravdanog poskupljenja, pa su čak neki proizvodi precenjeni i onda ja pretpostavljam da će sad doći do nekog pojeftinjenja, da će se malo te cene vratiti na neku normalno, da kažem, u okviru normalnih granica, tako da je to neki moment da sačekam da se to reguliše, pa onda da podignem cene, da izravnjam, da to bude ono što treba da bude. Obzirom da je Aranđelovac turističko mesto, da li u vaš restoran dolaze i turisti sa strane? Svakako, pogotovo kao i u svim objektima, koliko imam informacije preko udruženja i ovako, većinom je to subote, nedelja su ti neki udarni dani kada se radi, većinom su to gosti iz Beograda, iz Vojvodine, Novi Sad, Mladenovac, tako dalje. Nadam se da će se ta turistička ponuda proširiti samog grada, odnosno da će biti više mesta da će ljudi imati više razloga da dođu u ovaj lepi grad i samim tim će i pored ovako prebogate gastronomske usluge, jako dobrih kvalitetnih restorana, ne bih sada imenujem da ne bi nekog izostavio, da se neko ne uvredi, ali svi objekti u našem gradu daju sve od sebe, daju jako dobru, kvalitetnu uslugu, kvalitetnu hranu i kogod dođe od gostiju, gde god ode u bilo koji objekat, svi se vraćaju sa divnim uspomenom.